Još si tu. Sad ću te začarati. Ja ću se odčarati. Paučinom ću te vezati. Ja ću se razvezati. U zamku ću te uloviti. Ja ću se odloviti. Zubima ću te pojesti. Ja ću se odjesti. U viru ću te utopiti. Ja ću se odtopiti. U guduru ću te gurnuti i namrtvo ćeš se istumbati. Ja ću se rastumbati. Zatvorit ću te u vrč s vodom, pa ću te mućkati. Ja ću se razmućkati. Nesrećni slučaj ću ti udesiti. Ja ću ga razdesiti. Ja ću te prokleti. Ja ću se otkleti. Znači tako. Znači tako. U kamen ću te skameniti. Ja ću se raskameniti. Pretvorit ću te u lisicu. Ja ću se razlisičiti. Pretvorit ću te u panj. Ja ću se raspanjiti. Njega ne možeš zapanjiti. Sad ću primeniti tajne mađije. Tamna noć. Noćna tama. Mračna noć. Noćni mrak. Tamni mrak. Tamni mrak. Tamna tama. Noćno crnilo. On zna utuk na sve mađije. Ej, čudilo! Uzalud si se trudilo. Nisi mi naudilo.